U znak zahvalnosti za doprinos razvoju pirotske i niške kuhinje, Udruženje šefova Crne Gore odlučilo je da pirotskom ugostitelju Predragu Stankoviću Mrnjaku dodeli počasni pehar. Stanković se bavi kulinarstvom dugi niz godina. Porodična tradicija traje više stotina godina, tako da na tom mestu gde mi je sad kafana, to smo 680 godina. Znači, to je neka ljubav, neka nostalgija koja me vuče za ovaj grad, koja, znači, možda čak zahteva od mene da što više uložim sebe, da što više pokažem šta može Pirot, šta možemo mi sami, šta imamo mi od kvaliteta mesa. Znači ono što naše meso daje ljudima kvalitet i to je sa Stare planine. Znači naša stoka se napasa biljem preko 500 vrsta biljaka. Takmičenje u Crnoj Gori organizuje se godinama, a pre dve godine je uvedena kategorija nacionalne kuhinje u kojoj je Stanković učestvovao sa članovima Udruženja ugostitelja Niša. Gastronomski specijaliteti našeg kraja izazvali su veliku pažnju stručnog žirija i posetilaca. Ovo što smo mi uradili u Udruženju, poslije sumiranja svih rezultata, odlučili smo da dobije gospodin Stanković pehar. To je pehar za zahvalnost za razvoj pirotsko-niške kuhinje ili okruga niško-pirotskog, tako da je vrlo doprinio je cijelom tom razvoju. Mnogo ljudi već se interesuje za mnoge stvari, i za suve paprike i ne znam, da ne nabrajam sve to. Stanković je do sada osvojio mnogo priznanja i nagrada na brojnim međunarodnim festivalima.